Gospodine Petroviću, pevačica sam, imam stalno tezge, hrana u restoranu je uvek isto, pljeskavice, bataci i vešalice. Postoji li mogućnost da se naruči dimljena riba, šta vi preporučite? Ha, dimljena riba je manje zlo, ali riba je prvo, ta riba je odgajana u onim ribnjacima gde se hrane koštanim brašnom, to je katastrofa. Drugo, ona je nadimljena, znači ugljen dioksid koji je kancerogen, tako da najbolje bi bilo da ponese hranu od kuće, neki integralni hleb, napravi neku da namaže ajvar ili humus sa salatom ili može, ako nema ništa drugo, možda namaže pavlaku malo i unutra da stavi salatu. Kad je integralni hleb, ubaci neku paradajz, krastavac, bilo šta, a kad ne može, može ima tamo u tim restoranima, ima salata. Najmanje zlo je taj pomfrit, iako to je ulju, ali tom refinisanom. U mnogi restorani imaju pekarski krompir, imaju posni pasulj. Ona možda naruči salatu, možda naruči neki hleb, kajmak, sir, namaže kajmak na hleb i jede salatu. Ali najbolje da ponese od kuće. Ako ne ponese od kuće, evo može ove žitarice, kao što ovo što smo pričali, to može da potopi i da jede žitarice nabubrele. Ja sam pričao o tome, ima paket zdrave hrane, možda nabavi preko sajta ipmproizvodi.com i taj paket zdrave hrane posle može da iskopira sama da pravi takav paket. To je paket za 7 dana.